ukoliko je letnje računanje vremena, imam pravo da kuće pustim bez povodca od 10 uveče do 9 ujutru, ukoliko je zimsko računanje vremena od 8 uveče do 10 ujutru. Šta kaže zakon, je li svako u obavezi da počisti za svog ljubimca kad smo Apsolutno. Dakle, na bilo koji način, ako kućni ljubimac ispravlja javnu površinu, dužni ste da za njim počistite. Trenutkom kada ti stupiš na javnu površinu sa svojim kućnim ljubimcem, ti si apsolutno odgovoran za ponašanje svog psa i svaku štetu koju on nanese drugom kućnom ljubimcu, drugom vlasniku, dužan si da nadoknadiš. Ili bilo koji imovini. Tako je, apsolutno. Šta je odgovorno vlasništvo? Pa vidi, za mene odgovorno vlasništvo, pre svega da vlasnik kućnog ljubimca obezbedi kućnom ljubimcu negu, brigu i smeštaj. Dobar dan i dobrodošli u Njuškast. Moje ime je Nenad, a vaš domaćin Njuškasta, Bagira, ćao. Naš današnji gost je advokat i pravni savjetnik Pet Showa. Nikola Joksimović. Jokso, dobro mi došao. Bolje te našao, hvala na pozivu. Hvala ti na vremenu što si izdvojio. Za tebe uvek, brate. Nadam se da ćeš uživati danas i nadam se da ćemo moći da prođemo teme sa gledalcima i slušalcima, one pravne strane koje se tiču vlasnika životinja, njihovih prava i obaveza. Tako da, ajde da krenemo od toga. Ajde, rokaj, šta te zanima? Reci mi, si imao ljubimce prvo kad si bio mali? Pa imao sam, da. Mislim, ceo život imam kućnog ljubimca, odnosno psa. Tako da mi je poznato u principu šta je potrebno raditi od početka kada kupiš ili dobiješ kućnog ljubimca pa do, ajde da kažemo, kraja njihovog životnog veka. A reci mi, koji je bio prvi ljubimac? Japanska Kita Inu. I prvi i sada poslednji. Ne odustajem od te rase. Znači veran si rasi. Tako je, veran sam Japancima. Dobro. A reci mi, uvek pričamo to odgovorno vlasništvo. Šta podrazumeva odgovorno vlasništvo za nekog ko ne zna, za nekog ko se prvi put recimo da hoće da kupi i generalno voli bi da ceo razgovor bude u tom hodu da pričamo ljudima ako planiraju da kupe ljubimca, da udome, pa sve šta ih čeka. Tako da, ajde kada krenemo od toga. Šta je odgovorno vlasništvo? Pa vidi, za mene odgovorno vlasništvo, pre svega da vlasnik kućnog ljubimca obezbedi kućnom ljubimcu negu, brigu i smeštaj. Pored toga, jako je važno da obezbedi zdravstvenu zaštitu i da obezbedi, ajde da kažemo, opštu bezbednost kako kućnog ljubimca svog, tako i drugih kućnih ljubimaca i vlasnika s kojima vaš kućni ljubimac dođe u dodir. I naravno, to je danas jako važna tema isto, kontrola razmnožavanja vašeg kućnog ljubimca. Znači da se staramo o tome da ne dođe do nekontrolisanog razmnožavanja u slučaju da dođe i u slučaju da ne možemo da se brinemo o potomcima, da im obezbedimo odgovarajući smeštaj. Dakle, to su te neke osnovne stavke. Kada kupimo kućnog ljubimca ili ga udovimo, bez obzira na sve, imamo nešto što je najvažnija procedura za početak. Da bi taj kućni ljubimac uopšte mogao dođe u kontakt sa drugim kućnim ljubimcima ili drugim ljudima. Prvo i osnovno, kada uzmemo kućnog ljubimca, moramo ga vakcinisati protiv besnila i moramo ga trajno obeležiti. Pod trajnim obeležavanjem podrazumemo mikročipovanje, dakle da se u taj čip koji se ugrađuje u kućnog ljubimca unose osnovni podaci, a naročito podaci o vlasniku tog kućnog ljubimca i nakon te dve činjenice, kada to obavimo, dobijemo pasoš za tog kućnog ljubimca u koji pasoš se unose svi njegovi osnovni podaci i podaci o vakcinaciji. I od tog trenutka smo mi slobodni da sa kućnim ljubimcem izađemo u svet. Jasno, znači u tom čipu pretpostavljam da su podaci samog vlasnika. Apsolutno, i samim tim ako se izgubi ili ako nešto po tom čipu jedino mogu da nađu vlasnika. Tačno, apsolutno tako, da. To je znači ono prvo, čipovanje, vakcinacija, registracija, to je u tom. Tako. I onda možemo da ga dovedemo kući. Uveli smo ga u stan. Reći ćemo, ajde, hipotetički, pošto smo u Beogradu, ali i u bilo kom drugom mestu, ne pričam psi koji će biti u dvorištu, to je nešto sasvim drugo, ali pričamo za one koji su u stanu. Šta moram da znam pre nego da ga dovedem u stan? Šta moram, da li da obaveštavam komšije, ne obaveštavam, šta moram da znam, kako da dresiram psa, koje su mi tu obaveze, da li moram da pitam upravnika ili kakva je tu procedura? Pa, treba vodiš računa o više stvari. Prvo, treba da vodiš računa na
kojem području živiš, dakle na području koje opštine. To je važno iz razloga što svaka opština donosi pravila koje se tiču držanja kućnih ljubimaca i koje se tiče kućnih redova u stambenim zgradama i slično. Dakle, ja mogu da pričam samo iz ugla našeg grada Beograda, pošto na teritoriji tog grada živim i na teritoriji tog grada ceo život držim kućne ljubimce, nisu mi poznati propisi, dakle, drugih opština, tako da sve oni koji gledaju ovu emisiju, a koji ne žive u Beogradu, preporučuju im da se raspitaju, posavetuju, poznaju sa propisima njihove opštine u vezi sa držanjem i izvođenjem kućnih ljubimaca na teritoriji te opštine. Ajde, da kažem da im pomognemo malo, slobodno mogu da pišu u komentarima, znači pišite u komentarima bilo šta u bilo kom da ste gradu ili opštini, proverit ćemo za vas i dobit ćete informaciju iz prve ruke. Čisto da olakšamo malo i da... Što se tiče teritorije grada Beograda, apsolutno smo slobodni da kuće držimo u stanu. Dakle, tu nema nikakvih prepreka, to pravo ne može da vam bude uskraćeno, ne treba vam ničija saglasnost za to. Druga bi stvar bila da mi kuće držimo recimo u nekim zajedničkim prostorijama u zgradi, ne znam, vešernica, tehničke prostorije ili slično. Za to nam je potrebna saglasnost svih članova Skupštine stambene zajednice, odnosno svih vlasnika stanova u zgradi. Takođe, ista bi bila situacija da recimo zgrada ima neko zajedničko dvorište i da mi želimo da kućne ljubimce držimo u tom zajedničkom dvorištu, iste varijante. Isto moramo imati saglasnost svih stanara te zgrade. Znači, u principu sve zajedničke prostorije, kao i ovako, kad hoćemo radimo neku delatnost u zgradi, moramo dvotrećinsku ili... Ovde mora postati saglasnost svih stanara. To je jako važno. I što se tiče, recimo, broja kućnih ljubimaca koji ja mogu držati u stanu, dakle, to nije ograničeno. To je pre svega, treba voditi računa o tome da li u tom smeštaju gde držite kućnog ljubimca mogu da se ostvare sve osnovne važne životne potrebe tog kućnog ljubimca. Dakle, to je osnovna pretpostavka koja treba poći. Sve ostalo tiče se, dakle, onoga što je uređeno propisom, a tiče se drugih prostorija. Recimo, mi kućnog ljubimca možemo držati u stanu, ali ne možemo ga držati na terasi, na balkonu ili u, to mi kažemo, ekonomska lođa, u ostavi ili bilo čemu. Dakle, ne smemo ga tu držati, niti ga možemo ostavljati u tim prostorijama bez ikakvog nadzora. Recimo, to je zabranjeno. Znači, mogu da ga držim u stanu, ali ga ne smem držati na terasi. Sada, što se tiče, imamo varijante da imamo porodičnu kuću, recimo, i da ta porodična kuća deli dvorište sa drugim kućama, što je isto čest slučaj u velikom broju gradskih naselja, i u tim varijantama isto moraju imati saglasnost svih drugih vlasnika da bi kuća mogla da boravi u tim prostorijama. Okej. To je što se tiče samog držanja u stanu, ali to ne znači da kuće možemo držati u stanu bez ograničenja. Znači, moramo samo kad pričam, samo bi se nadovezao, znači kad pričamo o kučetu, pričamo za sve ljubimce. Znači, ja mogu i nešto iz akvaristike, teraristike, ista je, mislim, šta ako se komšije plaše zmije, imam pravo u svom stanu da čuvam zmiju pod uslovima, da ispoštujem sve kako treba, da je ne puštam da ide samo po zgradima. Apsolutno. Znači, i ukoliko je neka, ajde da kažemo, egzotična životinja, moramo voditi računa da li je to sve uredno prijavljeno, imamo li dozvolu da čuvamo takvu životinju. Ako sve to ispoštujemo, nema nikakvih problema. Naravno, u granicama onoga što je kućni red, ako već boravimo u stanu. Toga bi se isto dotakao u smislu šta ako pas laje. Ok, dresura je jedno, ali imamo situacije gde i bagi ostaje sam pa čuješ da laje. Jel mogu komšije da se žale, šta je do nas, šta mi možemo da uradimo? Pa komšije imaju pravo da se žale ukoliko je ta buka iznad određenog nivoa i ukoliko je ta buka kontinuirana. Dakle, postoji kućni red u svakoj zgradi i koji je propisan opet odlukom grada, a i sama Skupština stanara može da propiše određena pravila vlasnika koje moraju se poštuju. U svakom slučaju, dakle, bitno je da ta buka koje kućni ljubimac proizvodi bude da kažem, u nekom normalnom nivou. Očekuje se da iz svakog stana bude buke, ne može se ta buka eliminisati, tako da tu treba voditi računa da ta buka ne prevazilazi neke normalne, ajde da kažemo, okvire, ali vrlo je važno kada govorimo o tome da se iz nekog stana kontinuirano čuje lavež psa svakog dana koji je visoke frekvencije i slično, dakle tu treba voditi računa o tome
pričamo o drugim stanarima, da li je uopšte to kuće pod nadzorom bilo koga, da li neko vodi računa o njemu, da li je zapostavljeno. Dakle, to je mnogo veći problem nego sama buka koja se stvara u zgradi. Tako je. Dakle, da, prvo se zapitamo da li je taj pas možda par dana sam ili... Tako je, da li je zapostavljen i to su mnogo veće posljedice i po samog vlasnika nego nekakva buka za koju može biti kažnjen do 10 ili 20.000 dinara. Jasno. I ko je nadležan za, recimo kad pričamo o buci, komunalna milicija, inspekcija veterinarska? Tako je, gradska inspekcija koja se bavi komunalnim redom i komunalna policija. Dakle, oni će izaći u tom slučaju i utvrditi činjenično stanje i preduzeti radnju svoje nadležnosti ukoliko utvrde da je povređena ta gradska odluka o komunalnom redu. Da, ali mislim da je mnogo ono redu, što si rekao i malo pre toga da budeš čovek i da budeš, da pomisliš prvo na životinje, možda nešto nije sa njom okej, pa onda sve ostalo. Koji su razlozi zašto ta buka kontinuirana i u tolikom volumenu svakodnevno. Dakle, tu nešto nije u redu. Dakle, između odnosa kućnog ljubimca i vlasnika nešto ne štima. Pa se treba zapitati s ljudske strane šta se tu događa. Dakle, razmišljati u tom smeru prvo, posle o tome kako vam buka smeta. Apsolutno, da. Da, reci mi sada, krećemo napolje i kakav je odnos prema liftu, prema zajedničkim prostorijama? Svako okej, ne sme da bude bez nadzora u liftu, u zajedničkoj prostoriji i terasi, ali imam pravo da ga na povodcu šetam i da koristi lift isto kao i mi što koristim. Tako je. Pa evo daću ti primjer, svoj lični primjer, mislim da je tako lakše kada ja krećem sa svojim kučetom, sa mojom tinom u šetnju. Dakle, izađem iz stana, kad izađem iz stana moram da je stavim na povodac, imam pravo da sa kućnim ljubimcem uđem u lift, obavezno sa povodcem i samo u slučaju da u liftu nema drugih lica. Dakle, tako je propisano, to je iz prostog razloga što je, ajde da kažem, lift mali prostor, skučen i svašta u nekom tom trenutku podizanja, spuštanja može da se desi između lica koje se nalaze unutra, mislim na konkretno i reakciju životinja. Tako da je propisano da lift mora biti prazan ukoliko želite sa kućnim ljubimcem da uđete u lift. Ako dođemo prvi do lifta i čekamo lift, mi smo prvi, dođe komšija iza nas, kakva je onda situacija? Moramo da pustimo komšiju, mislim to je opet ljudska strana, da ćemo da pustimo. Ljudi ulaze i ne vode računa o tome, ali ajde da kažem, ako ćemo se držimo strogo pravila, mi bismo trebali da napustimo taj lift, pustimo komšiju da siđe i da se u taj lift vratimo. Ili obrnuto. To je sad stvar kompromisa, ali uglavnom se svi voze sa kućnim ljubimcima i drugim stanarima, tako da ako pričamo da li je to okej ili nije, to mi se ne sviđa i mislim komentarišemo, samo pričamo na... Mislim, nema životne logike ta odredba u gradskoj odluci, ali... Ako gledamo da sve, da su nam jednaki svuda i da možemo svuda da ih uvodimo i da su nam bukvalno članovi porodice, da moram da izlazim iz lifta, pa ne sviđa mi se. Baš, a mislim da ni Bagi. Bagi, hoćeš da izađeš iz lifta? Neće. Neće, pa on prvi neće. To ti kažem, ni moja Tina isto, znači nema šanse. Dok se lift ne spusti do kraja, ona se ne pomera, znači boji se lifta, tako da nema šanse da izvučete onu... Da, i stvarno apel što se tiče liftova i toga, masa situacija je bilo da stave ljubimca na povodac i puste povodac, bace onako, uđu u lift, vrata se zatvore i desi da životinja naravno bude obešena, tako da držite ga na povodcu, uđite sa njim, spustite se dole i to je to, nemojte vam bude teško, držite povodac. Tako je. I izlazim iz zgrade. Izlazim sa Tinom iz zgrade i dužan sam da kada stupim na javnu površinu, ulica, da Tinu držim na povodcu. Dakle, to je obavezno. Nikako bez povodca. Sad, imam pravo da kuće pustim bez povodca samo na određenim površinama u gradu. Dakle, to su neki uređeni parkovi, javne zelene površine ili prostori koji su kao takvi obeleženi da možemo pustiti kućnog ljubimca bez povodca. U svim drugim slučajevima kućni ljubimac mora biti na povodcu. Recimo, da sam došao u park sa Tinom, ja mogu da je pustim bez povodca, ali samo u određenim vremenskim periodima u toku dana. I to varira da li je letnje ili zimsko računanje vremena. Ukoliko je letnje računanje vremena, imam pravo da kuće pustim bez povodca od 10 uveče do 9 ujutru, ukoliko je zimsko računanje vremena od 8 uveče do 10 ujutru. I to moram da vodim računa o jednoj vrlo važnoj činjenici, bezbednosnog karaktera, da li se u neposrednoj okolini te zelene površine nalazi neka škola
ili bilo kakva obrazovna ustanova u kojoj se nalaze deca, jer u tom slučaju drugačije je vreme. Da li letnje, da li zimsko računanje vremena, ja kuće mogu pustiti bez povodca na tim javnim zelenim površinama samo do 7:30. Osim ukoliko nije neki praznik ili ukoliko nije neradni dan ili ukoliko je školski raspust. U svim drugim slučajevima kada sam u blizini škole, do 7:30 kuće može biti bez povodca, nakon toga kuće mora biti na povodcu. Jako bitna stvar, dakle, ne može se na svakoj javnoj zelenoj površini kuće ili drugi kućni ljubimac pustiti bez povodca. Ukoliko se u okviru te javne zelene površine nalazi dečije igralište, nalazi neka, ajde da kažemo, cvetna bašta ili je eksplicitno znak da je zabranjeno puštati kuće bez povodca ili drugog kućnog ljubimca, to ne samo učiniti. Dakle, to su ta neka pravila koja važe u našem gradu. Što se tiče drugih gradova svako treba proveriti. Treba proveriti. Znači, ako je vrtić, škola u blizini, igralište, tu nema šetanja. Blizini. Dakle, u neposrednoj blizini, znači možete videti praktično školu sa te strane ulice preko puta, u neposrednoj blizini, obavezno je da vodite računa o vremenu. Ok, a sad pričamo o bagiju, recimo, uvek mi je primjer bagi koji nije agresivan i neće i ostalo. Šetam, imam pravo da šetam psa bez povodca i dešava se i meni i drugima da naiđeš i ujutru na nekog maltezera ili na jorkija koji se plaši normalno i to je uvek skakanje drugog vlasnika. Ima razloga normalno, ali mislim da je to više strah. Vežite psa, sklonite ga, hoće da ujede. Sad, moj pas neće, ali uvek priča ona, ma neće, pas neće, dok se ne desi jednom. Tako da, da li misliš da je ipak preporuka da držiš psa na povodcu, osim ako nije u nekom onom parku za ljubimce, pa onda može da ga pustiš i da se šeta sam? Vidi, apsolutno. To je moja preporuka svima da, bez obzira na kojoj ste površini, kada govorimo o kućnim ljubimcima, kada govorimo o psima, da budu na povodcu. Dakle, nešto vaš pas neće, možda tuđi pas hoće, dakle, nije bitno da ste tu, da ste u kontroli, da ste u blizini svog kućnog ljubimca, da možete da reagujete na bilo koju situaciju. Tako da to je moja preporuka. Da, ljudi imaju slobodu da puste kućne ljubimce na nekim površinama, ali vrlo često... I svakako su jednaki, veliki i mali, nema tu ograničenja da li je veliki pas, pa veliki ne može da se pušta, a mali sme, znači i to ljudi moraju da znaju da eventualno, eto, i ako šetate psa da je mali pas, a plašite se, pa eto, sačekajte 8-9 ujutru, ali opet, ljudi rade isto kao što i mi radimo, pa onda ne možeš... Ne mogu ni oni da gledaju baš u vreme. Sad, druga bi priča bila da je reč o opasnom psu. Recimo, da je moja Tina neko kuće ili neku drugu životinju prethodno bila napala ili nanela je povrede ili usmrtila, ili to uradila čoveku, ili u slučaju da sam ja nju dresirao da bude borbeni pas, ili u slučaju da je uhvaćena u nekoj organizovanoj borbi pasa, ili da je dresirana kao pas čuvara, dakle telesne ili imovine, ili u slučaju da je Tina, ne japanska Kita Inu, nego recimo Pitbull Terrier, Stafford Terrier, Bull Terrier i te rase pasa. Da ne kažemo marke pasa. Jeste, oni bi se po kategoriji, moja Tina bi se po toj kategoriji smatrala opasnim psom. I u tom smislu bi se na nju primenjivala drugačija, rigoroznija pravila nego na ostale pse. Sad ja se slažem da je diskriminacija to što su određene rase pasa već po automatizmu definisane kao opasni psi. A ko ih je definisao? Naša zemlja ili postoji nešto međunarodno koje... Ne, mi imamo naš domaći pravilnik koje je donalo nadležno ministarstvo koje je te rase pasa klasifikovalo kao opasne po definiciji. Pretpostavljam zbog njihove fizičke konstitucije izgleda, i snage i nekih vjerojatno događaja koji su bili se dogodili već sa tim psima u prošlosti, ali činjenica je da ponašanje psa jeste ogledalo vlasnika i rezultat odgoja, dresure tog psa. Dakle, i u 99% slučajeva je tako. Tako je, apsolutno, da. Ali ovde je ta priča ograničena, po meni neopravdano, i tu treba dakle, voditi računa, ako imate opasnog psa, da poštujete određena pravila. Dakle, recimo da je moja Tina Pitbull Terrier, ja ne bih nju mogao da izvodim na javnu površinu da nisam punoletno lice. Znači tu je ograničenje. Tako, to je prva činjenica.
Druga važna činjenica je da ne bih smeo i da sam punoletno lice, da je izvodim ukoliko, odnosno ne držim da budem vlasnik tog psa, ukoliko sam krivično osuđivan za neko krivično delo sa elementima nasilja. To je druga stavka. Treća stavka, treće ograničenje je isto jako značajno što takvog psa ne možemo dati na čuvanje nekom trećem. Recimo, treba da idemo na rođeni put, mi tog psa ne možemo poveriti trećem licu. Ne možemo, ne smemo. Dakle, jedino možemo poveriti opasnog psa na čuvanje trećem licu, veterinaru, u slučaju kada postoji opravdana potreba da taj pas ostane u prostorijama na čuvanju pod nadzorom veterinara. Dakle, to su neka vrlo važna ograničenja i što je vrlo zanimljivo, recimo da ja sad hoću sa Tinom da je ona recimo opasan pas, kao takva kategorisana, da hoću s njom da odem u Novi Sad, da prošetam Petrovaradinu. To ne mogu da uradim tek tako. Dakle, moram da prođem neku upravnu proceduru, da dobijem dozvolu da bih ja mog psa mogao da šetam po Novom Sadu. Ako pričamo da li to neko radi ili ne radi, da, sad pričamo de facto i de jure. Da, generalno ne radi, pretpostavljam niko, ne znam, nemam dodira u praksi. Da, pričamo ono kako bi trebalo. Tako je, ali u slučaju da to hoćemo da radimo, mi prvo moramo da se javimo komunalnom organu te opštine, da podnesemo zahtev za izdavanje odobrenja. Moramo dostaviti dokaze, naravno, da je taj pas vakcinisan protiv besnila, moramo dostaviti potvrdu o zdravstvenom stanju od veterinara, dakle sve to radimo. Znači to je sve isto kao kad putujemo na more, samo što nam treba još jedna potvrda, odnosno test na titar kad izlazi iz zemlje. Ovo sve ostalo bi izgledalo da je isto. No? Dobro, jeste malo manje dokumenta, ali opet je, kako ti kažem, procedura. Podnosiš neki zahtev, pripremaš se unapred, dostavljaš određene nalaze o svom trošku i tu potvrdu dobijaš koja ima važenje 15 dana. Da. Ako možemo da apelamo samo tako, da se to promeni. Tako je, istekneš 15 dana, moraš da izvadiš novu dozvolu. Jedino ukoliko, recimo, nisi došao na neko takmičenje koje organizuje Kinološki savez, u tom slučaju ti takva vrsta dozvole nije potrebna. U svim drugim slučajevima apsolutno jeste. Jasno, Joksa, morate prekine nešto, pošto mi bagi cvili sve vreme ovde. Dođi vam. Ja veliki pozdrav samo da uputimo za naše drugare iz El Chapo pet shopa i Đoleta iz King's Choice Okića, pošto Đole pre neki dan doneo Bagiju King's Choice Okić i on je probao i evo ti sada, kad vidi flašicu, to je to. Čekaj, stani. Daj, brate, da probamo i mi to. Tako da veliki pozdrav za društvo iz El Chapo i King's Choice-a, a vama ako niste probali, odnosno ako niste dali ljubimcima da probaju sokić, imate u El Chapu, možete srate da kupite i nek probaju. Evo, Bagi govori više od mene, tako da... Joksa, vratit ću se samo na pravila što se tiče brnjice, odnosno korpe. Kad bi morao da stavim Bagi u korpu, je li ima neko pravilo ili nema? Ili je to samo moje nahođenje da ne bi slučajno ujeo ako znam da je agresivan ili... Korpa važi isključivo za opasne pse. To sam verovatno izostavio malo pre, ali jedan od obaveza kad imate opasnog psa jeste da pored povodnika pas mora da nosi korpu. Ali što se tiče Bagija, nisi u obavezi da mu staviš korpu. Mene kad pitaju, kad putujemo negdje i pitaju ko je Bagi rase, ja kažem malteška pudla, dok ne uđemo u smeštaj. Tako da nije opasan. Nemaš obavezu, apsolutno ne. Dobro, a reci mi, što se tiče, non stop pominjemo i svakog njuškasta u njuškast pominjemo odgovorno vlasništvo, odnosno skupi za svojim psom. Šta kaže zakon, jel svako u obavezi da počisti za svog ljubimca kad smo apsolutno. Dakle, na bilo koji način, ako kućni ljubimac isprlja javnu površinu, dužni ste da za njim počistite. Dakle, to će uglavnom biti izmet. Svi smo dužni da to kupimo za sobom. Uglavnom to 60% vlasnika kućnih ljubimaca realno ne rade. Dakle, nama je grad kao Minsko polje. Da, znam da su nešto i na Dorćolu dole, uveli su one za čišćenje, da ide kao komunalne službe i čiste, ali to nije rešenje, to može sporadično da uradi, ovde stvarno što ti kažeš 60-70% nečiste. To stvarno treba sankcionisati, treba kažnjavati, jer je to, ajde kažemo, i osnovna kultura i zdravstvenih razloga je jako važno. Ali postoji zakon koji kaže kaznene odredbe, kolika je kazna? Imaš gradsku odluku, opet grada Beograda, pretpostavljam to u odlukama svih drugih opština, da si dužan za sobom da počistiš ono što je tvoj
kućni ljubimac isprljao, to podrazumeva i izmet, i postoji sankcija, mislim da je mala novčana kazna, ne znam tačno iznos, ali ide red veličina od 5.000 do 20.000 ukoliko to ne učiniš, ovo zateknute na licu mesta ovlašćena lica da to nisi uradio. Tako da to je jako mala kazna realno. Pa možda i nije mala kazna, možda kad bi jednom platio 5.000 pa sutradan 5.000, već bi ti bilo 10, pa bi se možda zapitao da li, ali opet se vraćamo na ono da li je to nesankcionisanje u stvari, jer kako drugačije u Srba nego da ne sankcionišeš. Pa da, ako ne možemo da to mi na nivou kulture usvojimo, onda neko mora da nas kažnjava da bismo to prihvatili i usvojili. Do nekog trenutka. Ja kažem, mi smo dosadni ovde i mi kroz svaki njuškas na kraju, to je ono Bagijevih 5 minuta kada on izdeklamuje šta ima ili kako, ali ljudi stvarno pokupite za ljubimcem. Apsolutno. To vam je nešto kao što ga hranite, dajete mu vodu, šetate ga, pokupite, bacite u kantu i rešen problem. I to se ne odnosi samo na izmet. Dakle, to se odnosi i na, recimo, dlake. Ja viđem ljude koji šišaju ili četkaju pse na ulici i ostavljaju te dlake za sobom. Dakle, ista stvar. I to ljudi treba da pokupe, skupe i odnesu sa sobom. Mislim, isto kao izmet. Da. Ok, Oksal, ajde, šetamo psa, imamo prvi problem. Znači, naišli smo, jedan i drugi smo na, to jest, držimo psa i jedan, tako je, ajde, vidimo da bude i Tina i Bagi. Držimo na povodcu, zakače se. Bagi povredi Tinu ili Tina Bagi, nije bitno. Šta radimo u toj situaciji? Ko je tu kriv? Znači, oba psa su bile na povodcu, nekako se dokačili, njuškali se, ti nemaš psa, imao si situaciju sigurno da se njuška i sve bude super, mlate repom i jednom kreće. Imao sam, zato izbegavam uopšte bilo kakve prisnije odnose, pogotovo jer su japanske kite po prirodi imaju jako čudno, naravno nisu socijalne prirode, znači to njen čopo, članovi porodice i to je to, niko drugih ne zanima, ni drugi ljudi, ni druge životinje. Izvini, samo ću se vratiti u drugoj epizodi Njuškasta, imali smo kinološkog sudiju i odgajivača francuskih pudli i dotakli smo se baš 5 FC-a i grupe, koje je grupa, to su psi koji su na koje je najmanje čovek uticao. Znači, on je to nazvao primitivne rase pasa. Jesu, tako je, da. Ali ne primitivno u smislu da je glup ili ovakav. Tako je, da je čovek najmanji upliv imao oko njih, tako da... Jer spomenuo japansku kitinu, pretpostavljam. Pa da, jesu. Mislim, ja sam čuo da su oni u Japanu ili Rusiji valjda dresirani da budu lovci na medvede. Sad ti možeš da misliš o kakvoj rasi psa se radi. Ali da, recimo da se dogodi ovo što si spomenuo, tu je prvo i osnovno, dakle, razdvojiti te pse, ustanoviti da li ima povreda kod psa i odvesti psa kod veterinara obavezno u najbližu veterinarsku ambulantu i ukoliko smo ti ja normalni ljudi, dakle, ponećemo sa sobom pasoše. Rećemo da jesmo. Tako je, ponećemo sa sobom pasoše, se konstatuje da li su ova psa vakcinisana protiv besnila i drugih, dakle, zaraznih bolesti, kako bi veterinar znao da li mora da da određenu vakcinu, lekove ili slično povređenom psu. A, dakle, u slučaju da smo normalni ljudi i ti ja utvrdimo da je moj pas napao tvog ili tvoj pas napao mog, odnosno da je tvom psu načinjena povreda, mom nije ili obrnuto, ukoliko sam ja imao određene troškove lečenja mog psa usled napada koji je tvoj pas izazvao, ti si dužan da mi tu materijalnu štetu u vidu tih troškova lečenja nadoknadiš. Ok. U slučaju da o tome ne možemo da se dogovorimo, ja imam pravo da tebe tužim za naknadu te materijalne štete koju si mi prouzrokovao. Zašto? Zato što trenutkom kada ti stupiš na javnu površinu sa svojim kućnim ljubimcem, ti si apsolutno odgovoran za ponašanje svog psa. Dakle, odgovoran si. Ne sad, njemu je kliknulo u glavi, ne znam šta mu je, on ima svoju glavu, svoje razmišljanje, bilo šta, to je u redu, to jeste priroda, ali prema propisima ti si objektivno odgovoran za njegovo ponašanje. Svaku štetu koju ona nese drugom kućnom ljubimcu, drugom vlasniku, dužan si da nadoknadiš. Ili bilo koji imovini. Tako je, apsolutno. Dakle, to je tvoja obaveza zakonska da tu štetu nadoknadiš onom licu kojem si naneo. Jasno, da, pa kao i kod nas. I kad napraviš neku štetu ili nešto, podrazumeva se da ćeš da platiš. Znači, idemo s tim da smo ljudi, da pričamo, da prvo rešimo problem, odnosno da ukažemo životinji pomoć što je pre moguće, a onda ljudski, sa ljudske strane da vidimo kako da rešimo i to, jer svakako nije malo lečenje i pogotovo troškovi kod veterinara nisu mali.
čoveče, skuplji su sad poslovi nego za čoveka. Mislim, To da se jeste. ne lažemo, neke stavke su mnogo skuplje. Barem je tako moje iskustvo, ne znam za tebe. A šta se dešava ako pas ugrize drugog čoveka, recimo? Znači, nevezano da je pas, nego da je ugrizo nekog sad. Ajde, hipotetički pričamo ovako, na povodcu je, imao sam i situaciju da prilaze psu i odmah kreće da ga mazi. Ti ne znaš prvo, nemoj ni prilaziti nikad psu i nemoj maziti, pitaš prvo vlasnika, jel mogu, pitaš to je ono osnovno, ono, Jeste, osnovno. jer ne znaš šta je, kako je, ali nije pitao, prišao je, pomazio je Bagija, Bagi ga je ugrizo. Šta u toj situaciji radimo? Pa vidi, u toj situaciji opet pričamo o tome da je potrebno ukazati tom licu hitnu medicinsku pomoć iz kog razloga. Dakle, treba otići u zdravstvenu ustanovu i sa sobom poneti, pričamo vlasniku, i da ode sa tim čovjekom i da sa sobom ponese, dakle, njegov pasoš, odnosno dokaz da je taj pas vakcinisan protiv besnila, kako bi ljudi znali na koji način da tretiraju čovjeka koji je zadobio povrede. To lice će svakako biti od nadležnog zdravstvenog radnika upitano da li želi da podnese prijavu protiv vlasnika koji je Znači, opet je tu vlasnik povredu. kriv. Sad ću ti objasniti šta je tu stvar. Dakle, postoji nešto se zove doprinos šteti. Dakle, ako sam ja kao neko koji je pretrpeo štetu doprineo da ta šteta nastane ili da bude veća nego što bi bila, ja sam dužan da snosim posledice toga. Dakle, tvoj pas je meni načinio štetu na način što sam ja njemu prišao sam s leđa, odmah sam uhvatio psa za glavu, mislim, i ja bi kao čovjek odreagovao agresivno da mi neko nepoznato lice priđe s leđa i stavi mi ruku preko lica. Da, šta god, cimno bi se u najmanju ruku. Tako je. Tu je stvar, kako ti kažem, sudske procene. Dakle, ulazimo tu u sudski postupak. Ako ja tvrdim da si ti kriv za to, a ti tvrdiš da sam ja kriv zašto sam vlasnik psa, o tome neko mora da odluči. I uglavnom bi sud u takvom slučaju podelio odgovornost. Dakle, ti kao vlasnik psa si objektivno odgovoran za tu štetu koju je to lice pričinilo, a s druge strane, to drugo lice koje je pretrpelo štetu je doprinelo svojim ponašanjem, dakle svojim postupcima, da pretrpi štetu. Tako da bi moja neka pretpostavka bila da bi to lice možda imalo pravo na neku naknadu štete, ali da bi iznos koji bi dobio bio znatno manji nego da je to slučaj da je mene kuće bez ikakvog razloga napalo. Da, i da kažemo opet i da apelujemo da to i kad prilaze ljudi drugim ljubimcima, pitajte vlasnika makar, jel mogu da ga pomazim, kažem, s Bagijem to nije problem, mlati repom i dozvoljava, ali ima pasa koji jednostavno ne vole. Ima ljudi koji ne dozvoljavaju, recimo, da mu se mazi, kupi svog psa pa ga mazi kući. Imali smo i takve, što je isto okej. Što je okej. Pazi, to je okej skroz. Ti ako pitaš i čovjek ti da odobrenje da pomožeš kućnom ljubimci, taj kućni ljubimac te ugrize, pa ti si svojim postupanjem, svojim postavljanjem prebacio odgovornost na vlasnika psa. Dakle, ti si ga pitao za odobrenje, on ti je rekao može slobodno, to je dresiran pas, neće reagovati na taj način, pas te ujeo, načinio ti određenu štetu, dužan je ti tu štetu naknadi. Da, ajde opet da kažemo najbitnije, držite psa na povodcu, apsolutno. Gledajte, mislim to je stvarno i do procene, ok, ti znaš da tvoj pas neće, on zna da neće, ali desi, to je životinja, tako da... Pa ima svoju svest, mislim, ima svoj mozak i svašta može da dovede do toga da on odluči tako reaguje. Priroda nagon, mislim, jednostavno mi nismo dok učili kako oni razmišljaju. Zato stalno treba biti na oprezu i kontrolisati okruženje oko sebe. Mislim, barem si ja tako navikao zbog rase psa. I meni je lakše kudi kamo, jer ti kreneš ujutru da šetaš psa, ona skače, vrišti, okej, možda se žena i plaši i možda imala loše iskustvo, možda je napadnut pas, stvarno ne, i onda mi je lakše da ga vežem, nego da se ja od ranog jutra... Tako je. Znaš da neko ti prebacuje bilo šta, da ja jurim za Bagijem, tako da svakako povodac, šetaš i miran si na... Tako je. Da, recimo i Oksa, ajde, što se tiče problema, to je to, ja se nadam da stvarno neće imati ljudi problema i da će poslušati ovo, ali šta je sa, recimo, šetali smo, hoću da idem do centra, hoću da uđem u prevoz. Je li imam pravo da uđem u gradski prevoz ili ne? Opet, to zavisi... Ja mogu, ja smem, ali da moj pas može... Sad, tu se opet vraćamo na pitanje teritorije. Ja opet mogu samo da govorim iz ugla grada Beograda. Grad Beograd ima odluku o javnom linijskom saobraćaju ili prevozu kojim je propisano pod kojim uslovima možeš da prevoziš kućnog ljubimca. Ja moju Tinu ne mogu da prevozim javnim gradskim saobraćajem iz prostog razloga što ona prelazi gabarite propisane ukoliko je pas
visine 40 cm, odnosno preko te visine, on ne može da se vozi javnim gradskim prevozom. A ukoliko je do 40 cm, može, ali pod uslovom da se nalazi u transporteru. Dakle, ne može slobodno da se kreće, ne može da vam sedi u krilu, ne može da sedi pored vas ili slično, dakle mora da bude i putniku do mene u krilu. Tako je, mora da bude u transporteru. I postoji jedna još specifičnost o kojoj treba voditi računa, to jeste o vremenu kada vi možete sa psom da se prevozite gradskim prevozom. Ja mislim da je to od 9 ujutru do 13 časova i onda od 18 časova do 24. Da se izbegne. Tako je. Da. Dakle, u tom nekom periodu vi možete, između ne i sve do 12 sati. Pa onda od 12 sati sve tako u krugu. Znači od 9 do 13 i od 18 do 00. Eto. U svim drugim slučajevima ne. Ali, kažem, uslov da ljudi vode računa, je za to mogu dobiti istu kaznu, mislim da je kazna 10.000 dinara. Kućni ljubimac, mačka, kuće mora biti u transporteru. Ne u krilu, ne u rukama, ne ispod sedišta, transporter. Jasno. A šta se dešava ako vozač nije, a imali smo situacije da vozač nije informisan o tome, nisu ga ni informisali da može ljubimac i u transporteru unutra i ne dozvoli recimo putniku da uđe u transporteru. Kome mogu da se žalim? To je već diskriminacija. Koga zovem? Kome se žalim? Pa prvo i osnovno žalite se njegovom poslodavcu. To je javno preduzeće koje obavlja transport na teritoriji našeg grada, pa onda nadležno telo koje je iznad tog javnog komunalnog preduzeća, to je opet u našem slučaju bila gradska uprava grada Beograda ili gradonačelnik, pa bi oni u odnosu na to preduzeli odgovarajuće mere prema tom službeniku koji vam to nije dozvolio. Uglavnom je situacija suprotna u Beogradu, uglavnom niko ne pravi problem, ljudi slobodno ulazi sa velikim psima i malim psima, sede po krilu, vise s plafona i slično, tako da tu problema nema. Ali opet kažem, to je Beograd, za sve druge gradove i opštine, da možda važi drugo neko pravilo. Važi sigurno, apsolutno, ja mislim da važi. Dakle, to je nešto što svaki grad i svaka opština donosi na nivou svoje teritorije. Nije neki zakon koji važi za celu teritoriju Republike Srbije, tako da ljudi povedu računa i da se informišu pre nego što uđu u gradski prevoz sa kućnim ljubimcem. Ok, znači sad smo prošli onako već i šetali smo, ušli smo da kažemo da bagi ima 4 cm, ušli smo u prevoz. Ćemo da odmorimo, brate. Da. Šetamo se, vozimo se. Ne, izašli smo gde smo teli da i vidimo da neko muči životinju, odnosno i to je bila situacija da šutira psa, udara ga, vuče ga po podu. Šta radimo u toj situaciji? Snimamo, koga zovemo, ko je nadležan za tako nešto? Pa evo, kada me pitaš za snimanje, imaš pravo da snimaš na javnom prostoru. Ok, imaš pravo da snimaš i druga lica, samo je bitno da osvetno ne zadireš u njihov lični život. To kaže zakon. Šta to znači? Pa to znači da u ovoj varijanti kada vidiš da neko preko puta ulice šutira psa, imaš pravo da izvadiš telefon, da ga snimiš i da taj snimak proslediš nadležnom organu radi identifikovanja i procesuiranja tog lica. Taj snimak nosiš u policiju ili nosiš u tužilaštvu. Naravno, uz to podnosiš krivičnu prijavu protiv NN učinioca ukoliko ne znaš ko je to lice koje to radi, dostavljaš taj snimak kao dokaz i to je sve u redu. Znači, druga bi stvar bila da ti to lice snimaš u njegovom dvorištu na privatnom posedu. Tu je bilo pitanje da li ti zadireš u njegovu privatnost, u njegov lični život ili ne, u smislu da li ti na taj način činiš krivično delo i da li bi taj snimak mogao da bude dokaz u nekom krivičnom postupku protiv tog lica. Zašto? Znači, svako prebijanje, šutiranje, svako nasilje nad životinjama je sankcionisano krivičnim zakonikom. Dakle, to je krivično delo. Ljudi, građani obični, ne moraju samo da snimaju. Bitno je da znaju građani da imaju pravo da uhapse svako lice u koje zateknu izvršenju krivičnog dela koje se goni po službenoj dužnosti. A krivično delo koje štiti životinje jeste delo za koje se goni po službenoj dužnosti. Dakle, ti i ja, ako vidimo nekog čoveka koji maltretira psa, vidno maltretira, znači šutira psa, davi ga ili slično, imamo pravo da ga uhapsimo.
Znači, to ti je građansko hapšenje. Naravno, u tom izvođenju tog hapšenja apsolutno moramo da vodimo računa da ne učinimo mi neko krivično delo u takvom delovanju. Znači, da ne povredimo tog čoveka, da mu ne nanesemo neke, to što sam već rekao, telesne povrede, da ga ne usmrtimo ili slično. Dakle, na bilo koji drugi način učinimo neko drugo krivično delo, ali imamo pravo po odredbama Zakonika o krivičnom postupku. Da, sad ajde, ako gledamo to da recimo žena šeta psa i vidi to isto nešto, ona će da snimi i bilo je milion klipova gde ljudi snimaju tako nešto i milion komentara dole jeste šta snimate, zašto nešto ne učinite, možda snima neka žena, možda je neko imao problem, možda je pokušao da uhapsi nekada, pa je imao problem posle sa zakonom. Pa vidi, ja to sve, to je život i to sve zavisi od okolnosti. Ljudi trebaju da sagledaju okolnosti tog događaja. Ako su u stanju da pomognu fizički, telesno, to treba da urade, ali im zakon to dozvoljava. Ako nisu u stanju da na taj način deluju, imaju pravo da snime, ali moj predlog je da se to ne kači na društvene mreže i slično, jer opet tu dolazimo u domen njegove privatnosti u javnosti, da li je postojala saglasnost da se snimak na koje se to lice nalazi i objavi, da li su povređeni propisi koji štite njegove podatke o ličnosti ili slično. Pa da on posle tuži ono koje je snimao, jasno. Naravno, nema potrebe ulaziti. Znači bolje otići odmah ne bolje, nego to je ono preporuka. Apsolutno, to je zakonska procedura. Dakle, snimili ste to, idite u prvu policijsku stanicu. Možda zoveš policiju paralelno, mislim, snimaš i pozoveš kada dođu. Naravno. Mislim, pitanje je koliko će brzo odreaguju, šta se događa. Dakle, sve čovjek treba proceni okolnosti tog događaja i na koji način da deluje da to bude efikasno i da svi budu, ajde da kažemo, da ne dođe nekih neželjenih posledica. Tako da li će pozvati policiju, da li će otići u policiju, podneti krivičnu prijavu, dati snimak ili slično, svakako smatram da je građanska dužnost svih nas kada se nađu u takvoj nekoj situaciji da deluju, da ne spuste glavu i samo pređu ulicu ili prođu. Da, sad ajde pričamo o ljubimcima, ali to isto važi za neko krivično delo i da udara i ženu i to se dešava i da udaraju jedan drugog. Apsolutno. Tako da opet da budeš čovek i da vidiš. Ako možeš da pomogneš, pomozi, ako ne možeš, makar snimi pa zovi ko će da pomogne. Bitno je samo delovati, jer dosta tih slučajeva ostaje, pa ajde da kažemo, nerasvetljeno, nesankcionisano i slično. Jasno. Eto, opet i na tome, bilo je i na Redditu smo otvorili tu stranicu Ljubimci Srbija, pa opet imaju ljudi koji kače te snimke i stvarno smo svašta videli i na internetu ih ima milion i skoro je bilo nešto da je čovek 6-7 malih ovih štenadi udavio u reci, ubacio ih u kesu, snimao je sam sebe. I eto, tu stvarno da pohvališ policiju i ovim putem eto, hvalimo ih zato što su u roku od 4-5 sati, možda i manje, reagovali, identifikovali, ali taj snimak je došao do policije, tako da eto, i tu je apel. Ako imate već snimak u policiju, pa nek oni rešavaju. Tako je. I to je to. I ljudi u policiji, mislim, ljudi rade svoj posao. Znači, bitno je da im se donesu dokazi i da im se predoče činjenice tog događaja koji se odigrao. Mislim, policija ne bleje na Instagramu, na YouTube i slično i ne gleda te klipove. Mislim, kada dođe u žižu javnosti, kada dođe do velike preglednosti, da, ali ako hoćemo već da ostvarimo neki cilj u tom pogledu da se to lice sankcioniše, onda ćemo se obratiti što hitnije nadležnom organu da preuzme radnje iz svoje nadležnosti. Jasno. Joksa, sad onako privodimo kraju lagano, znači bukvalno smo obuhvatili onako za neko ko planira da uzme ljubimca, neke osnove onako šta mora da zna što se tiče pravne strane, šta ga čeka, šta su mu prava, šta su mu obaveze. Dolazimo onako, priroda je da psi, pričam psi, ali ajde, većinska je kategorija i mačke i ostalo da žive 10-12 godina. Kada uginu, kakva je onda procedura? Jel možemo da ih, ne znam, odnesemo na vikendicu gde je provodio toliko vremena da ga tamo zakopamo ili postoji neka procedura kao za ljude? Koliko je meni poznato, postoji procedura, naravno. Mislim da je zabranjeno da se ostaci životinja zakopaju gde se vama svidi, u dvorištu, iza kuće, u šumi i slično.
dakle, postoji procedura. Sad ta procedura može da se realizuje u zavisnosti od toga kome se obratite. Većina, ajde da kažemo, životinja, kućnih ljubimaca se uspava kod veterinara. I veterinar će vas pitati hoćete li sami da organizujete proceduru koja se tiče postupanja prema lešu kućnog ljubimca ili ćete dati njima da oni to završe. I u većini slučajeva vlasnici se odluče da to uradi veterinarska ambulanta gde ste došli, oni dalje to sa nadležnim organom koji je zadužen za takve poslove preduzimaju dalje u proceduru. Ili možete to sami učiniti. Ja mislim da se kod nas u Beogradu zove Veterina Beograd, mislim da oni imaju odeljenje za tu imamo i prvu privatnu, da, to je bila Veterina Beograd, ali koliko je meni poznato, imamo i privatnu, da, Pet Baj se zove i kod njih se radi kremacija. Jeste. Čak imaju, mislim da se, da li već ima ili je najavljeno se otvarati groblje za... Da, to je bila priča na Bežaniji da bi trebala da bude. Kućni ljubimci, ali pre svega toga bila je ono ajde da kažemo, najpoznatije pozvati Veterinu Beograd, oni dođu, platite taksu i oni sprovedu cijelu proceduru u skladu sa zakonom kako već to treba raditi. Dakle, moj savjet je da to s aspekta propisa ne radite sami, ne zakopavate kućnog ljubimca gde vi mislite da treba, jednostavno da se obratite ako već ne znate kome, veterinaru. Ili vašem veterinaru, pa će on preuzeti dalje proceduru, tako je. Da, znači tu je krenuli smo od odgovornog vlasništva i završavamo sa odgovornim vlasništvom, da jednostavno, mislim, treba pričati o tome, to je nešto prirodno i to je nešto, nažalost, žive, u nekoj epizodi smo baš pričali kao da li oni žive malo ili mi živimo dugo, to je sada već da, pa možemo da diskutujemo. Žive malo, to je moja neka procena da i oni su ceo život deca. Oni su ceo život naša deca dokle god su živi, dakle nema period odrastanja i sad oni žive neki svoj život. Oni zavise od vas od početka do kraja i ta neka odgovornost traje ceo njihov životni vek. Ne ono sad kao dete napuni 18 godina, sad si odgovoran za svoje postupke i to je sve u redu. Ovde ipak imamo neki kontinuirani i isti nivo odgovornosti od početka pa do kraja njihovog životnog ciklusa. Tako je. I proleti stvarno, mi smo njega 2019. našli, evo ti sad je već 6,5, sad će 7. godina. Pa leti vreme, da. Mislim, prelepe ti uspomene i prelepo vreme provodiš sa njim i iz tog razloga onda da ljudi budu odgovorni i da poštuju to i da ga i šetaš kako treba i da ne praviš ni sebi ni njemu problem. Apsolutno. Mislim, to je toliko, ajde da kažemo, jednostavno. Okej, propisi su komplikovani, niko to ne želi da čita, se time bavi, pogotovo ko nije u, ajde da kažemo, našoj pravnoj struci, ali to je sve, propisi su jednostavni i pravila su jednostavne, ljudi kad bi se toga držali, to bi bilo ekstra, ali činjenice, evo i ti sam, živimo u istom gradu, da 50% ovih stvari o kojim su ti ja sad pričali se ne poštuju. Tako da apel je malo na vlasnike kućnih ljubimaca da povedu računa o tim nekim stvarima. Pogotovo što sada sve više imaš kućnih ljubimaca i opet i opravdano i sa druge strane za ljude koji ne vole kućni ljubimci i koji nemaju. Jednostavno neće da ide po parku i da preskače minska polja, što je meni sasvim, znači ne mora niko da voli ili ne voli životinje, ali ovo je nešto normalno. Pa da, neka osnovna kultura, mislim. Da ne ulazimo dublje, da ne ulazimo dublje. Nećemo da ne korimo emisiju, ali ne, tamo posla pričamo o svemu i jednostavno opet i apel na organe, kažnjavanje, ako već ne postoji drugi način, na nama je da pričamo o ovome, mi ćemo stalno ponavljati kao papagaji, ako već smo dobili komentare da smo papagaji i da nema veze, znači ono što mi možemo da uradimo to je ovo, da kroz naše emisije Njuškasta, odnosno kroz naš Njuskast, spominjemo one stvari koje nas bole i koje treba menjati. Jeste. Pa sad, na drugima nek svako uradi u svom domenu ono što smo pričali i bit će super. Mislim, ja se nadam da smo dosta informisali ljude koji će ovo gledati i da će ukačiti neke stvari možda koje im nisu bile poznate
a znači za svakodnevni život vlasnika kućnih ljubimaca. Meni je jako bitno da ljudi koji slušaju i koji gledaju da dobiju neke osnove. Ok, neko je već imao psa pa zna i to je ok, ali za neko ko bi hteo sada da udomi ili da kupi, eto, nadam se da smo uspeli to u kratkim crtama da kažemo šta moraju i šta trebaju da urade. Tako je, mislim da je to apsolutno jasno. Opet, ko ima nameru da uzme kućnog ljubimca, da li da ga kupi, da li da ga udomi ili bilo šta, znači prvi osnovni koraci jesu vakcinisanje, obeležavanje, dobijanje pasoša, posle toga sa psom možete da stupite na javnu površinu bez ikakvog problema. Evo, moje sledeće pitanje je bilo daj mi 3 stvari za buduće vlasnike, ali sad si već odgovorio. Pa eto, to su ta prva 3 koraka koja, mislim, se završe realno za pola sata u svakoj veterinarskoj ambulanti. Tako da tu nema problema. Mislim, to su ljudi naučili, to ljudi rade i tu uglavnom danas nema mnogo problema, ali što se tiče ovih ostalih pravila, što se tiče držanja i što se tiče izvođenja, tu imamo dosta zanimljivosti na svakodnevnom nivou. Bar ja, mislim, šetaš gradom, vidiš. Ovi se na ovog dere, veži psa, šutira, gospođo, niste pokupili za vašim psom. Pa ima stvarno je. Gde ste krenuli sa njim u autobus, itd. Ali dobro, mislim. Jako je važno. Opet, eto, drugi neki korak. Moja preporuka jeste da kada završite ovu prvu osnovnu proceduru, uzmete i pogledate šta je vaš grad, vaša opština, na čijoj teritoriji živite, propisala koji su uslovi za držanje i za izvođenje psa na javne površine, da tu povedete računa, da se s tim upoznate i da se toga držite i nećete imati mnogo problema. Za kraj imam jednu igricu koju mi svi gosti... Kako igricu, brate? Vidi, dam ti 2 pojma, ti odabereš jedan. Vrlo prosto. Dobro. Kuca ili maca? Kuca. Zec ili kornjača? Zec. Akvarijum ili terarijum? Akvarijum. Vučjak ili maltezer? Vučjak. Pokupi za psom ili ostaju u parku? Pokupi za psom. Već smo prošli u domi ili kupi? U domi. Baci petardu ili baci šapu? Baci šapu, obavezno. I tina ili bagira? I jedno i drugo. Moraš zbog domaćina ako ništa. Da, moram. Šalim se odabraću tinu, naravno, svoju moram, zato što ako da berem bagiru, neću moći se vratim kući. To je uvek tako. I onako će te njuši kad budeš došao. Da, dovoljno veliki problem je to. Ništa, Joksa, hvala ti puno, baš mi je bilo drago i hvala ti još jedno na vremenu što si izdvojio za nas. Čisto da prođemo te neke osnove šta ljude može da zanima i gde mogu da se... Eto, ovo će biti jedno mesto gde mogu da se informišu, makar to osnovo onako da zagrebu bilo šta što nismo dokačili, slobodno pišite u komentarima, gledat ćemo sa Joksom da odgovorimo na svaki komentar i da pomognemo. Tako, odgovorit ćemo. Hvala tebi puno na pozivu, čast mi je bilo da budem vaš gost i nadam se da će biti prilika da se opet vidimo vezano za neke druge teme. Da, ajde da kažemo, možda će biti neki komentara nešto, pa ćemo moći da napravimo i neku drugu epizodu, vidjet ćemo šta ljude zanima i to je super ideja, možemo i da ostavimo neku anketicu na YouTube-u, pa ćemo da vidimo šta ljudi kažu. Dogovoreno. Hvala ti puno, Joksa. Hvala tebi na pozivu. Ljudi, hvala vam puno, nadam se da ste uživali u još jednoj epizodi Njuškasta. Pozivam vas da izađete na petshow.rs, da vidite šta radimo, da pronađete pomiljeni pet shop, grumera ili veterinara i da vidite šta još možete da uradite na našem portalu. Generalno to smo i pričali, pravimo jednu platformu gde će vlasnici i oni koji žele da budu vlasnici ljubimaca moći da nađu sve potrebne informacije, pa tako i iz današnje epizode moćete da čujete i korisne savete advokata i nečeg šta je potrebno da znate, šta su vaše prava i obaveze. I trudit ćemo se da dovodimo razne goste i da pokrijemo sve teme koje mogu da vas zanimaju, a koje se tiču kućnih ljubimaca. Možete da se registrujete, možete registrirati svog ljubimca, probajte, vidite, pišite nam u komentarima kako vam se sviđa i šta bi mogli da menjamo eventualno, a ukoliko ste vlasnik pet biznisa, besplatno se ulistirajte kod nas, popunite kontakt formu, u par klikova, ulistirate se i eto, budete deo naše zajednice. Još jednom hvala Joker studiju i Audiomatu na prostoru koji su nam ustupili i na kompletnoj tehnici koju nam pružaju. Poruka našeg bagire za kraj, znamo da smo dosadni, ali jednostavno to je to. Budite dobri jedni prema drugima i budite dobri prema ljubimcima.
Druga stvar, odnosno uvek prva stvar, pokupite za ljubimcima i tu smo dosadni. Ponesite kesice, jako su jeftine, nemojte se pravite ludi, okrećete glavu, ne vidite, skupite, bacite u kontejner i eto, budite odgovoran vlasnik. Možete da snesete jednu činjenicu sa vodom i da ostavite u parku. To je nešto možete da uradite i što, kažem, ne košta vas ništa, a možete da pomognete. I ono što pričamo uvek, ako ne možete da pomognete, nemojte da odmažete, ali ovde stvarno možete, svako od nas može da nađe jednu činjenicu i da snese u park. Mi imamo sreće na Novom Beogradu da su stvarno komšije ljubitelji životinje, da imamo jedno 3-4 činjenice ispod drveta, ali eto, za neki kraj u Beogradu ili u celoj Srbiji koji nema to, eto, budite prvi, snesite činjenicu, nekom ćete spasiti možda život. Za kraj ide like, share, subscribe, to je negde gde možete da nam pomognete i to je to, ljudi. Nadam se da ste uživali. Do sledećeg njuškasta, pozdrav!